каква красна девойка. Мади, коя девойка? Зар не видите, сеньор Роко? То е божанствена липост. Мади за майко Божа. Едно е. Пере роб. Она там. Ну, аж жива, прекрасна е девойка, кебеля. Ма величанствена, доторе, која раскошна липост. Само је гледајте, она је управо сазрила. Сазрила? Је, то је они први недирнути цвитак. Красна девојка, красотица. Па ја сам се заљубија. Никад у животу нисам бија заљубијан. Заљуби си ми се, а? Јесан, сеньор Роко, јесан. И то не кријем. Први пут у животу и ја сам се заљубија на први поглед. Сеньор Антонио, ни ни чудо кад је мала онака. А ча ће бите кад се мала развије? Ошти, господ, ти бога. Куме, куме, мој, ти ће мене скроз лут, скроз лут. Svaki od nas ima svog najdražeg slikara, svog najdražeg pisnika, svoj najljepši cvijet. E, la rusulica, jel? E, isto tako svaki od nas muškarac ima i jednu ženu koja je baš za nj stvorena. Ali ta se veza nikad ne uspostavi jer se nikad ne upoznaju. Veseli. Eto... I ja sam, evo, otkrija divojku koju je Bog baš za mene stvorija. Ma bravo, senjor Antonio, bravo! Da Bog za njega stvorija. Doktore, treba njega u ludnicu, razumijete? Ajde, nemojmo izađeravati. Eto, senjor, dottore, kako primitivci rezonirali. Ne mogu oni shvatiti Don Kišota. Jadni Don Kišote. A če se tu more, dragi moj senjor Antonio? Cvit je surovi, primitivan. Anđo! Anđo! Spava, gospodin Vlaško, još. Molim vas, ne prekidajte nas, senjor Rokoperč. Anđo!